Крем. I posle. Koristim ovaj član zato što je jači. Znači, to je prvi deo. Sada ćemo to negdje. Za ovaj deo ću koristiti ovaj konac slabije, ali tako.
Idemo dalje. Idemo dalje. Ovako možete ukrasiti vašim djevojčicama, tatike. Ako vam se video sviđa, zapratite moj kanal. Biće puno ovakvih kreativnih videa.
još samo ovaj završeno. To je to. Dakle, to izgleda ovako. Pišite u komentarima kako vam se dopadaju. I da li biste vi ovako nešto nosili.